Neću baš trošim metkove toliko da ih, ono, da imam, nemam puno vicova. Znači, smijem samo jedan metak. Juj, šta vazi. Kako da se sagnem još? Kad neću. Čekaj, ti reloadujem. Reloaduj to. Šta je sad? Aha. Čekaj, vre. Otvori, aha, vrata se otvori, okej. Kako tam? Uuu, fuck. Donio sam vam velike robote, ja kažem da se to donio. Pa i ne samo to. I fuck, evo ga ovaj, brat. Samo uništio jesu. Beži bre. Gotovi smo. Gotovi smo. Ljudi, gotovi smo. 9 helta, nemoguće. Oh fuck. 5 helta. Daj mi health, molim te. Ima negde health. Kako će sad ovo da pređem? Ovo je nemoguće. Ovo je ako pređem sad. Moguće. Ovako mi ti... Ubio sam ga! Daj health. O, o, imao sam sreće. Šta sad? A, sad sam se zaglavio ovdje. Nisam ja došao, ne bi nešto veliko je došlo sad. Kako ću tebe? Došao na veliki carry, ali kako će njega sad uništiti? Čekaj, gdje je on kupio ovu municiju? Dobro, ne možeš da uđe ovdje. To je mnogo dobro, ali tu je. Čekaj, čime ja njega da pucam sad, daj vi mi vi recite. Gotovo se. Ubio sam ga! Fuck, ima ih još tamo. Ja imam low health. Ko me puca sada? Sleđa su mi sad došli. Ne, neće ovo trošiti, možda dođe još jedan ovaj veliki. Ali to... Pogledaj šta ih je tamo. Ne mogu da puknem ono. A, radi, radi. Dobro, sleđe me ne pucuju. Već da stiče do mene, šta mi? Ovo je već krenuo.
Loše stojimo sa metkom, imam mnogo loše. Promašio sam. I šta je ovo? Aha, ok. Možda baš i nije da ovdje ideja, ja trčim u njih. Ok, dobro. To je tišina, evo. Gdje sad? Tu gore, ja? Da. I gdje je sad ja? Tu. Ne. Mapa. Ej, kako se popao? Što je sad? Šta ću sad? Ne, istino, šta ću sad? Dobro. Ne bi on valjda mene pustio tu da ne moram tu ili da ne mogu da se vratim. Pa ne znam gdje trebamo da idemo za sad, možda tu, a kako da se popravim kad neće? E, možda mogu, ne vratim, gdje sad vratim? Mapa, mogu da se vratim? Ovdje pokazuju kao da mogu, ali... Nope. Ne može se otvori. Sad se možda upao jednu zamku, ali ne vjerujem. Ne može ni tako. Onda... Našli smo put. Gdje su ovi sad? Nešto čujem. U, brate, odakle smo mi izašli. No, ok, idemo tu gore. Pitar sad da escape-ujem odavde, barem mi je to rekao. Sad vidimo mi opcije. Da li ne da pokazujem na koliko sam postao, baš mi zanimljamo. Ne pokazujem, ok. Možda kad kliknu na B. Gdje je to bilo? I... U... Dobro, nisam je skontali. Uh... Evo ga. Šta ovo je? Perks. Perks. To je što nam dobio sam. Na to malo kje... To mi je netre escape kao... Ajmo. Tu gledeš, treba neko malo selo. K'o si ti? K'o si ti, brat? Šta ti dam? Pobjegli smo. Lepo, gdje je sada? Da.
Ne. Ko je to sad? Čekaj, da odio nešto. Šta je to? A, okej. Okay. Koliko ovdje stvari ima? Health upgrade, okej. Okay. 300! 300 health. Da, nisam ti imao 400 heal, brate. Nego što vi gledate? Nego gdje trebam? Open to... Oh. Aha, tu ćemo da se sakrimo. Ako uspijem. Dubim se. Može. A da vi požurite malo. Jao, brate, nisam treba da uzem sve te heltove. Jao. Da mislite, mi smo napunili 400. Šta će ih ovdje biti sad? Ne, pa oni uđu ovdje svaka im dala. Nema municije, kako nema municije. Nego zašto su oni napali ovo? Da mi je znati. Donali su cijeli kombi, brat. Upa, ovo neće biti. Ima tu gore nešto, će mi da se pucati. Nema. Juj, ljudi, ovo će biti biti teško. Ili možda i neće. Ja mislim da sam ubio pola njih svoj. Da. Leđa, šta leđa? Kako leđa? Ušao li? Gledaj ovo. A mogu dođi kroz pozor, logično. Ali neće baš dugo voziti. Šta mi bre, ovo ko se robi sad? Kaj moram da snijem, čekaj, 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 brzo. Sorry, daj, napunim ovo. Koliko... Ne municije! Ljudi, nema municije. Prvi put mi je desilo da nema municije za tu pušku. Ali zato je tu nešto novo. Ja sam ga raspizdio. Mora sam, prijatelj. Uspio sam. E sad će ih ovdje će biti, pa kada se vam kažem. Šta si ti? Kako se ti zoveš? Nekako te moram ubiti, prijatelju. Ne, pa nije nešto jako. E, možda moram ono gore da mu pucam. Šta ću ovdje? Ušto si ti ja, brat. Kida me samo tako. Ani bre malo. Nikog ne moram puknem ono sranje, da da. Gotov je! Ali sam u takedownu sve do ovo.